Razgovaramo o jednoj nesvakidašnjoj akciji. Radi se naime o internet aukciji na kojoj se prodaje bager, simbol 5. oktobra. Ova akcija radi se uz medijsku podršku B92 i sa istom se možete upoznati na sajtu b92.net kroz bager. Tim povodom u gostima su nam Ljubisav Đokić, poznatiji kao Joe Bagerista, i Vladimir Nikolić, osnivač sajta limundo.com. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Za sve one koji redovno prate politička dešavanja, socijalne i tako dalje, svi znamo da ste svojevremeno i štrajkovali ispred zgrade Vlade Srbije zbog nezadovoljni svime onime što je bilo obećano, a nije ispunjeno. Dakle, posle 5. oktobra, pa posle prosto, hajde da kažemo, čime ste nezadovoljni, koje su to bila vaše očekivanja, prosto neki vaš trenutni utisak? Moje očekivanja, ja sam u stvari rušio sistem što su njihovi roditelji uveli 45. Ja sam mislio da se vrati monarhija, da bude to. A sad nisam ni za monarhiju, ovo je crveni kralj, što su ga oni doveli to. Oni su ga uzeli po svoje. Ne bi meni smetala ni republika, ali da su pravi ljudi, ali nisu došli pravi ljudi. Došli su isti ljudi koji su bili. Jer oni su radili kod Miloševića, imali su vlast, ali nisu imali odgovornost. A ovo na što ste se sad odlučili da kažem, otuđivanje čuvenog bagera, je li to znak revolta ili potrebe? Pa i jedno i drugo. I jedno i drugo. Ja ono kad sam štrajkovao glađu, stvarno onda da sam ga prodao, dao bi ga za 100 eura. Stvarno nisam imao. A sad je druga pesma. Sad, interesantno, ja očekujem, tu se nisu pojavila 3 kupca. Treba da se pojavi tu. Po meni Javier Solana, gospodin Javier Solana, Carla Del Ponte, gospođa, i Rolen. Jer da nije bilo tog bagera, Carla Del Ponte stavila bi katance i lance na onaj njen hag, ne bi imala kome da sudi. Mada ovi zovu da je to gomila gvožđa, ta gomila gvožđa ih dovela sve na posao. Vladimire, hajde čujemo kako teče uopšte aukcija. To je, ako se ne verujem, prvi put kod nas da se na ovaj način nešto prodaje. Koja je cena uopšte, kakvo je interesovanje, prosto nešto ukratko o tome? Pa prava nam je čast da se to desilo, da se preko Limunda, znači limundo.com, aukcijska stranica, se tu prodaje bager, čuveni bager. Znači, na stranici je bio nevjerovatan odziv zbog toga. Na stranici se sve i svašta prodaje, ali preko ovog bagera je došla velika publikacija kako iz Srbije, tako iz regiona, čak i iz celog sveta. Tako da smo veoma zadovoljni, interesovanje postoji. Upravo su pregovori sa jednim interesentom, s jednom partijom koja želi da kupi taj bager. A koliko su ljudi kod nas, da kažemo, uopšte upoznati sa samom tehnologijom i aukcija, a posebno aukcije putem interneta? Pa sve više i više. Znači, može se reći da ih mi najviše edukujemo. Znači, ljudi koji dolaze na limundo.com na početku treba da shvate kako to funkcioniše, kako se nudi, kako se preuzimaju artikli, ali vremenom shvate to. Jedan put nudite, 2 puta, shvatili ste sistem i već ste deo tog doživlja. Dobro, koja je cena bagera, koliko ima zainteresovanih, jer to početna cena kao i na svim aukcijama, kako funkcioniše? Znači, na aukcijama se stavlja početna cena, to prodavac odlučuje. Često stavljaju, znači neki stavljaju kola za 10 dinara početnu cenu, pa to nasignu 2000-3000 dinara, pošto je mnogo interesenta. U slučaju bagera, tu se Joe odlučuje stavi početnu cenu od 90.000 evra. Imamo već jednog interesenta i očekujemo... Jer iz zemlje, jer neko... Jeste, iz zemlje. Očekujemo ponudu danas ili sutra. Znači, pošto on treba da stavi kauciju od 8.000 dinara kao neku potvrdu da je stvarno zainteresovan da kupi, to je već odradio, tako da sad samo prosto taj tehnički... Ali to zaista tržišna cena ili eventualno se kao neki raritet prodaje? Ne, ona vredi mnogo više. To je minimalna cena ispod koje ne bi trebalo da ide. Znate, to je taj 5. oktobar, to treba bude državni praznik, ali ovi ga ne priznaju, oni su ga bacili to pod noge. Oni ne priznaju uopšte. Čak kaže Damjanović da to nije bila revolucija, nego puč. I to nas je i upropastilo, jer da su rekli iskreno narodu da je revolucija završena, od sutra idemo tako i tako, bila bi druga priča. Jer kad se kaže revolucija završena, zna se šta je, pada zakon u vodu, menja se vrh vojske, vrh policije i sudstvo kompletno se menja. I sudilo bi se ljudima ovde, ne bi Hag ni postojao zbog Srba. Ovde bi se videli da smo demokrate. Da podsjetimo, šta ste radili sve posle 5. oktobra? Vi ste jedno vreme bili bez posla, koliko dugo? 7 godina sam ja bez posla. Ništa nisam radio. Kakva je sad bio situacija? sam uličar.
Na svim demonstrancijama sam se pojavljivao. A sad je bolja situacija, zaposlio sam se. Gde trenutno radite, šta radite? U opštini Rakovica. I jel ste zadovoljni? Zadovoljan. Kako ste se odlučili da baš bager preko Limunda date na aukciju? Znate kako, ja to godinu dana sam pokušavao da napravio sam ja to, njima sam dao prezentaciju, taj CD, ali nisam mogao da uspem i onda neko iz ove kuće je bio za Vidovdanske dane u Sava centru iz B92 i prezentirao je svoj sajt. I onda sam ja po njegovom završetku prišao mu i pitao da li je zainteresovan. On se raspametio kako da ne, to je... I to odatle je krenulo. Dobro, dakle, odatle saradnja. Vladimire, da li na sajtu može da se piše, da se daju bilo kakvi komentari, da li je pristizalo nešto tog tipa upravo povodom bagera? Jeste. Pa kakvi su komentari? Pa ima dobrih i manje dobrih, naravno, političkih komentara, neki koji su zadovoljni s time kako je stanje sad u Srbiji, neki koji nisu, ali uglavnom su svi podržavaju tu akciju kako za Limundo, da se cela priča još više proširi, tako isto za Joe, da on dobije isto nešto od tog 5. oktobra koji, kao što vidimo, 7 godina se mučio nezaslužno, tako da svi bi bili srećni da dođe ta ponuda koja i treba da dođe. Početna cena je 90.000, šta vi očekujete? Pa očekujem 1 euro više od Donijnog Vi ćete veša. zadovoljni. Dobro, a kako uopšte ide sad priča dalje? Dakle, početna cena, pojavio se neko od takozvanih bidera, odnosno zainteresovanih i šta se dalje dešava? U kom trenutku ćemo znati da li je njegova ponuda zadovoljavajuća? Pa, znači, aukcija traje još 7 dana, znači do 1. novembra traje i onda ako ima više ponuđača, onda oni se nadmetuju kao kod obične aukcije, samo što ovo sad odvija preko interneta. Ko na kraju daje veću cenu, on je pobedio. Da, ali kako znate da eventualno nisu neke lažne ponude? Da li je to moguće? Pa imamo tu sigurnosne mere, pogotovo u ovom slučaju, pošto je veoma visoka početna cena, tu tražimo neke dodatne provere, zovemo ih, tražimo ličnu kartu, u ovom slučaju čekaj uzemo taj depozit kao neku kauciju da bi bili sigurni da su stvarno zainteresovani, što u ovom slučaju jeste tako, tako da možemo tu budemo sigurni tu cenu koju je dao, za tu cenu ima se proda bager i Joe više ne treba čekati tako dugo da ga tarasi. Jer je ispravan, jel to ima bilo kakve veze ili će prosto biti antikvitet? Zašto mogu ovi ljudi... Zašto se javljaju? Nije ispravan, mora da bude istorijska. Ja mogu da ga popravim, ali to onda nije to. To onda ima vrednost kao svaki drugi normalan bager. Aha, onda će biti drugčije potpuno. Hoćete li lično uručiti ključeve novom vlasniku? Hoće. Dobro. Ali ja se nadam da će to Karla najpred uzme. Ona je sad ovdje. Zainteresovana je bilo. Još se nije javila tako, ali nije saznala još. Dakle, b92.net/bager, svi zainteresovani dakle mogu da kontaktiraju. Hvala što ste bili gosti televizije B92.